Ćao drugari, moje ime je Zoran Drobnjak iz NLP Trening Akademije. Tema današnjeg videa jeste uspeh i kako ga postići. Evo, možemo da krenemo od toga šta je uspeh. Uspeh je kad nešto poželimo i to ostvarimo, tako. Ako je naša želja ovolika i to ostvarimo, to je naš uspeh. Ako je naša želja ovolika i to ostvarimo, to je naš uspeh. Ako je naša želja ovolika, a ostvarimo ovoliko, potencijalno ćemo imati doživljaj da nismo ostvarili uspeh, zar ne? Evo, ne bi išao na tu stranu filozofije, nego bavio bi se pre time kako možemo mi da izvučemo maksimum iz sebe, odnosno kako mi možemo da aktiviramo maksimum potencijala u sebi i da ostvarimo najveći rezultat koji mi možemo da ostvarimo. Evo, NLP, odnosno neurolingvističko programiranje, je upravo nastalo tako što su razni ljudi modelovali ljude koji su već uspešni, koji već ostvaruju ogroman rezultat u oblasti u kojoj ostvaruju ogroman rezultat, i onda smo ih modelovali i prepoznali šta tačno ovi ljudi rade u svome umu, šta tačno rade s polja, kako bi ostvarili ove ogromne rezultate, i onda smo jednostavno ukrali od njih ovaj recept. Znači, prepoznali šta tačno rade i preslikali taj isti recept na nas, i ono što se dogodi kad preslikamo taj recept, dogodi se to da i mi takođe ostvarujemo isti taj veliki rezultat koji se s neke druge strane može nazvati uspeh. Evo, ja bih sada krenuo od toga, kao što rekao, NLP-ovci su modelovali jako uspešne ljude i prepoznali su šta ovi tačno rade. I generalno su našli nešto što rade svi uspešni ljudi. Tako reći, na neki način našli smo recept za uspeh. Evo, ovde ima, ali kažem, prvo su tri osnovna sastojka, pa bih dodao posle toga još dva sastojka koje su takođe jako bitna, koji idu jako lepo uz ova prva tri. Prva tri osnovna sastojka za uspeh jesu cilj, percepcija i fleksibilnost. Cilj je znači imati kristalno jasan cilj, znati šta tačno želimo. Ako bih išao u negativu, mogu bih prepoznati da jako mnogo ljudi ne zna šta tačno želi. Neki su mi pričali, u nekom momentu nisam znala uopšte šta želim, pa sam onda u nekom sledećem momentu saznala šta tačno ne želim. Pa sam onda opet, da kažem, stepenicu dalje od onoga ne znam šta želim, imala znam šta ne želim za početak, što opet nije loše. I tek u nekoj sledećoj iteraciji je krenula na stranu, e sad znam šta želim. I onda kad znam šta želim, onda onako idemo ka tome. Znači, kad ne znamo šta želimo, kako to da ostvarimo, tako? To je moment. A sljedeći moment, kad znamo šta ne želimo, to je takođe na neki način trik varijanta. Na prvu loptu nam to može izgledati kao da nam je jako bitno znati šta ne želimo i kao da će nam to potencijalno, da kažem, povesti na stranu gde želimo. Međutim, u realnosti nije tako. U realnosti, ako nam je na pameti šta ne želim, potencijalno to nam je na pameti, to onda nekako naša pažnja ide na tu stranu. Evo, to je bilo isto kao kad bi ja sada rekao, nemoj da zamisliš zelenog slona sa ružičastim tufnama ovde sada. Nemoj da zamisliš zelenog slona sa ružičastim tufnama ovde sada. Evo, ako bih vas pitao koliki je slon, šta biste mi rekli? Najverovatnije većina od vas ima sliku slona u umu, A onda kad naslikamo tu sliku slona, onda ga ili precrtamo ili kažemo nemoj da razmišljaš o slonu ili ne treba da razmišljaš o ovome, ukloni tog slona i tako dalje. Ali prvo smo ušli u iskustvo slona, je li tako? Iako smo rekli nemoj da razmišljaš o slonu. E, slično se događa ako neko razmišlja o tome, ne želim da imam dugove, ne želim da me dečko prevari. Ne želim da mi prijateljica radi za leđa ovo ili ono, ne želim ovo, ne želim ono. Znači, to što ne želimo, pažnja nam je na tome, a tamo gde nam je pažnja, to raste. Tako da nam je mnogo korisnije saznati šta želimo, nego znati samo šta ne želimo. Još je moment oko ovoga znati šta ne želimo. To bi bilo isto kao kad bi sada seo automobil i rekao neću da idem u Niš. Evo, ako ja sad sednem u automobil i kažem neću da idem u Niš, gde ću da odem? Evo, tendencija je ili neću otići nigde, ili jedna od varijanti može biti da odem ka Nišu pa da onda kružim oko Niša i da govorim neću u Niš. Znači, svuda mogu da idem, samo ne u Niš, ali u mom umu je samo Niš, ne postoji jedan drugi. U mom umu nije u tom momentu nije ni Beč, nije ni London, nije ni Beograd, nije ni Novi Sad,
nije nijedan drugi grad osim Niša, ako vičem non stop neću u Niš. Tako da evo, iako izgleda kao da je ovo, znati šta ne želim, da je korisno da nas vodi negde, nije najkorisnije. Mnogo nam je korisnije da znam šta tačno želim, znači znam šta želim i onda idem ka tome. Mi kada znamo kristalno jasno šta želimo, kada imamo kristalno jasnu sliku cilja šta točno želimo i kada taj cilj postavimo na pravo mesto, ono što se događa se da su u bukvalnom smislu reči, ceo univerzum se uvija na način da nam da tačno ono što mi želimo. Ja ne bih rekao da je to prizivanje, ja bih pre rekao da je to bukvalno mi upravljamo, mi pomeramo univerzum na način da se on iskrivi, na taj način da nam da tačno ono što mi želimo kada smo postavili cilj na pravi način. Tako da evo, prva stavka uspehu jeste postaviti kristalno jasan cilj, znači znati kristalno jasno šta tačno želim. Znači cilj. Sljedeći moment je percepcija, odnosno perceptivnost. Vidite ovako, uspešni ljudi su skoro uvek jako perceptivni. U stvari, pardon, ne bih rekao skoro uvek, ja lično ne znam nijednog neperceptivnog. Znači, gravitiraka uvek su jako perceptivni. Šta ovo znači? Ovo znači osoba koja je jako uspešna u tome u čemu je uspešna, ona je jako perceptivna. Znači, primećuje i prilike, primećuje i neke rizike koje tu potencijalno ima, sve primećuje. Znači, primećuje i veliku sliku, primećuje i detalje. I potencijalno je i zbog toga i uspešna. Znači, mnogi drugi ljudi će proći kroz tu istu situaciju kroz koju prođe uspešna osoba i napravi određen uspeh. Mnogi drugi su potencijalno prošli kroz to isto mesto i ništa od toga nisu primetili, ništa od toga nisu materializovali, a ova osoba dođe tu na to isto mesto gde su bili mnogi pre nje i tu stvori nešto, kreira nešto. Kako se to dogodilo? Tako što ima kristalno jasan cilj i tako što je jako perceptivna. Znači, perceptivna i primećuje razne stvari. Znači, i veliku sliku i detalje. Znači, perceptivnost nam je onako jako bitna. Mi ovde na NLP-u recimo učimo, znači da pojačavamo našu percepciju, da krećemo da primećujemo i detalje i veliku sliku. I mnogi ljudi onda, da kažem, kreću da im se otvaraju oči u smislu da primećuju stvari koje su sve vreme bile ispred njih, od uvek bile ispred njih, ali oni ih nisu primećivali, nisu obraćali pažnju na te detalje, a ti detalji pričaju razne prelepe priče, daju nam ogromno bogatstvo informacija koje je ispred nas, a samo trebamo da primetimo, znači da primetimo to nešto što je već ispred nas. Znači evo, perceptivnost, znači da budemo perceptivni. Masa ljudi, opet, pogotovo neuspešnih ljudi, prolazi kroz život, a ne gleda uopšte, ne percepira uopšte oko sebe. Nego potencijalno gleda dole, priča priču, šta je bilo juče, šta je bilo prekjuče, ko je njemu ili njoj nešto ružno uradio ili ovako ili onako, a pored nje ili njega prolaze vozovi, bukvalno ta osoba ne primećuje, ne percepira ništa od ovoga. Tako da evo, perceptivnost nam je onako ogromna, ogromna stvar što se tiče uspeha. I treća stvar je fleksibilnost, znači da budemo fleksibilni. Evo, kontrol fleksibilnosti, biti rigidan, biti krut. Generalno, gde god imamo neki problem, manje više uvek smo tu rigidni, odnosno kruti. I gde god imamo problem, evo, po meni jedno između 90 i 99% problema će se rešiti onog momenta kada ubacimo fleksibilnost u njih. Znači, onog momenta kada smo ubacili samo fleksibilnost, bez ikakvih dodatnih stvari, kako zove, samo fleksibilnost da dozvolimo sebi da možeš da izađeš iz te krutosti, odjednom ta stvar više nije problem, odjednom ta stvar nalazi i rešenje takođe. Tako da evo, fleksibilnost nam je ogromna stvar. Jedan od aksioma NLP-a kaže, ako nešto ne funkcioniše, uradi nešto drugo. Vidite kako ovo jednostavno zvuči, ako nešto ne funkcioniše, uradi nešto drugo. Čak i logično, tako, ne da logično, nego jako logično. Ali evo, ako ste ikada bili u situaciji da nekome kažete, 100 puta ti kažem ovo, a ti opet isto. Ili možda neko vama rekao, 100 puta ti kažem ovo, a ti opet isto. Evo, ovo je čist primer nefleksibilnosti. I to ne ovoga koji ponavlja isto, nego ovoga koji 100 puta isto kaže.
Ti ako 100 puta isto kažeš, svaki put dobiješ isti rezultat, šta ti još potrebno? Znači ako 100 puta isto kažeš, potencijalno trebalo već posle trećeg, četvrtog puta da primetimo, da percepiramo da ta vrsta komunikacije daje uvek ovaj isti rezultat i da ako hoćemo neki drugi rezultat, trebamo nešto drugo da uradimo. Znači ne da opet ponavljamo istu priču koju smo već rekli, nego da sad potencijalno probamo nešto drugo. Je li tako? Tako da evo, fleksibilnost nam je jedna fantastična stavka, fantastično bitna stavka u kontekstu uspeha, ako želimo uspeh. Tako da evo, za početak, evo imamo ova tri momenta. Cilj, znači imati kristalno jasan cilj i postavljen na mestu gde postavljamo ciljeve koji se ostvaruju. Sljedeći moment, perceptivnost, znači da budemo perceptivni, da primećujemo stvari oko sebe, da prikupljamo informacije i svet oko nas, kako bismo bili efikasniji u delanju u ovom svetu oko nas, zar ne? Druga stvar je perceptivnost i treća stvar je fleksibilnost. Znači da možemo da budemo fleksibilni. Znači ako jedna stvar ne radi, ne daje rezultat koji želimo, uradimo drugu stvar, uradimo treću stvar, uradimo 17. stvar, dogod neka od tih ponašanja ne donese rezultat koji želimo. Tako da evo, ove tri stvari su za početak, da kažem osnovni recept uspeha. Ja bih ovdje dodao još dve stvari, a to je, jedno je jasnoća, imati kristalnu jasnoću u vezi te teme koja nam je bitna, u vezi te oblasti u kojoj želimo uspeh da ostvarimo. Ova jasnoća opet ide onako ruku pod ruku sa perceptivnošću. I onda znači, kad imamo jasnoću, mi onda znam šta želim, znam šta je ispred mene, znam šta ja trebam da uradim, znam da li želim to da uradim, znam koliko mi je bitno, i onda jednostavno radim. Ili ako nešto neću da radim, onda neću da radim, ali imam jasnoću. I tamo gde imamo jasnoću, tamo smo najčešće ili uspešni, ili ako imamo niske ciljeve, ok, bit ću uspešni na nižem nivou, ali ok smo sami sa sobom u principu i ok smo sa rezultatima koje imamo tamo gde imamo jasnoću. Tamo gde je problem, uvek je mutno. Znači, tamo gde je problem, uvek je mutno, uvek je nešto zamućeno, onako, ne vidim nešto, ali imam ideju, tamo su neke babaroge, tamo je nešto ružno, tamo će se, ko zna šta je tamo, šta se tamo zakuvava, šta li se ružno desiti, a ne vidimo, znači nekako je mutno. Tamo gde imamo jasnoću, tamo jednostavno znam, ovo mogu da očekujem ovde, ovo mogu ovde, ovde ću imati ovaj rezultat, ovde će biti onaj rezultat, i to je to. Znači, tamo gde je jasno, nemamo problem, ne možemo imati problem. Znači, neko nema sad, nema milijardu evra u džepu, nemam, šta sad, nije problem, tako. Problem je tamo gde bi nešto trebao, a možda ću, a samo što nije, valjda će, možda bude, ne mora da znači, i tako dalje. Znači, tu kreiramo problem onda, to je gde postoje razne nejasnoće. Tako da evo, jasnoća nam je jako korisna u kreiranju uspeha. I peta stavka koju bi ovde rekao jeste vratiti odgovornost sebi. Znači, preuzeti odgovornost na sebe u potpunosti za ceo svoj život, za sve svoje rezultate, za sve ono što jesmo uradili i što nismo uradili u životu, za sve ono što mi jesmo ili nismo, za sve ono što mi živimo ili ne živimo, mi smo odgovorni. Znači, da vratimo odgovornost sebi. Onog momenta kada smo vratili odgovornost sebi, ono što se događa, znači, kada smo mi odgovorni za nešto, mi to zašto smo odgovorni možemo i da menjamo. Ono za što nismo odgovorni, to ne možemo i da menjamo. Znači, ono za što nismo odgovorni, to je takvo kakvo je, a samo za ono za što smo odgovorni, mi možemo da menjamo. Tako da, jako ima smisla preuzeti odgovornost za manje više sve. I onda kad mi preuzmemo odgovornost za sve, onda možemo mi sve to da menjamo. Onda ćemo mi istraživati koje sve ponašanja mi možemo odraditi kako bismo kreirali taj neki drugi rezultat, drugačiji rezultat, interesantni rezultat po nas. Ali evo, znači, vratiti odgovornost sebi, i kad vratimo odgovornost sebi, iako je možda s neke strane kontraintuitivno, lakše se živi, lepše se živi. Znači, ako ja znam da sam ja odgovoran za sve, onda ja to mogu i da menjam. A ako kažem, za ovo mi je kriva strina, za ono tetka, za ono žena, za ono muž, za ono prijatelj, partner, bivši partner, ovakav, onakav, nije nam najsjajnija situacija ako nekog krivimo. Ovako kažemo, ja sam odgovoran, hajde da vidimo
šta ja mogu da uradim kako bi promenila rezultat koji imam ispred sebe. Da. Evo, imam takođe, znam par situacija, neki moji prijatelji, neki moji klijenata, koji su onako kreirali uspeh u jednoj oblasti. Znači onako uzme jednu oblast i tu oblast napravi super uspešnom, a ove druge baš i ne budu pokrivene. Generalno je bolje kada kreiramo uspeh, da kreiramo jedan izbalansirani uspeh, da pokrijemo sve bitne oblasti života. Kome god da je šta bitno, znači dobro je pokriti sve oblasti koje smatramo da su nam bitne. Evo imam par primjera, baš koji su u nekim momentima zaradili puno para, i u tom momentu kad ima puno para, a s neke druge strane nezadovoljna, događa se to da u nekom momentu klikne u svojoj glavi: hej, novac mi ne donosi sreću. I kaže onda: novac mi ne donosi sreću, i onda okrivi novac zašto nije srećna. Par priča znam koje, znači bukvalno u tom momentu kada je okrivila novac zato što nema sreće u životu, u nekom drugom kontekstu, da ona onda bukvalno zatamni sebi i oblast novca. I bukvalno znam priča gde ta osoba kaže: u tom momentu sam shvatila da mi novac ne donosi sreću i kao da mi se kontekst biznisa zamračio nekako. Nekako se to sve zamračilo i posto je sve krenulo nizbrdo. I onda kaže onda ima to onako raznih, da kažem, spoljašnjih faktora koji liče da su oni uticaj, ali ona sama prepoznaje onog momenta kada sam ja zamračila u svome umu biznis, biznis je krenuo nizbrdo. Ali evo, ovo se dogodilo samo zbog toga što je ona uvezala u svome umu, kaže: novac ne donosi sreću, ali dodala je tome: naravno da ne donosi, novac donosi one stvari koje se mogu kupiti novcem, sreća se ne kupuje novcem, sreća dolazi iznutra, je kreiramo iznutra ili je ne kreiramo. Ako tražimo iz spoljašnjih stimulusa da dobijemo sreću, to je najčešće kratkog daha. Tako da, evo ona je ovde pogrešno uvezala da joj trebao novac doneti sreću, i kada od novca nije dobila sreću, onda sledeću stvar koju radila sebi jeste, onda je sebi zamračila tu oblast zarađivanja novca i onda je prestala da zarađuje novac. I onda je upropastila i tu oblast koja joj je išla zbog toga što joj nije donala sreću, kaže. I onda u sledećem momentu niti ima sreće, niti ima novca. Radili smo o tome, bavili smo se, tako da onda posle toga prebacila je fokus, znači, traženja sreće na nekom drugom mestu, potencijalno u sebi. Znači, ne u novcu, nego u sebi. E, i onda tek kada pomirimo te dve stvari, onda ova osoba može ponovo i da zarađuje puno novca i da kreira sreću u sebi nevezano za novac. Novac joj može pomoći da bude još srećnija, da joj bude još lepše, ali novac sam po sebi ne donosi sreću. Zašto bi? Kakve veze ima novac i sreća, tako? Evo, znači, jako ima smisla da neki način da se potrudimo da balansirano guramo sve one oblasti života koje su nam bitne. Koje nam nisu bitne, ne moramo, ali one koje jesu bitne, znači dobro je biti uspešan u svim oblastima koje su nam bitne, pošto ako smo uspešni u jednoj oblasti, a u drugoj nismo, potencijalno ćemo opet imati disbalans u životu. Evo, šta još ima smisla oko uspeha? Kod uspeha takođe ima smisla, dok kreiramo uspeh, da se bavimo, ako se već trkamo, ako se već takmičimo sa nekim, dobro je da se takmičimo sami sa sobom. Mnogo je bolje takmičiti se sami sa sobom nego da se takmičimo sa drugima. Generalno, druge možemo uzeti kao reper, da vidimo šta je sve moguće, kako drugi mogu, pa u tom kontekstu da vidimo sebe, koliko smo mi sve svoje potencijale iskoristili ili možda nismo. Ali evo, mnogo nam je bolje takmičiti se sami s sobom i potruditi se da sami budemo bolji u odnosu na sebe juče, u odnosu na sebe prekjuče. I ako uspostavimo tu dinamiku, potencijalno ćemo prestići i sebe i sve druge, ako uspostavimo takmičenje sami sa sobom. Ako uspostavimo takmičenje sa drugima, onda potpuno taj drugi u nekom momentu posustaćemo i mi. Onda ćemo mi reći: aha, već sam prvi, već sam bolji od ovoga, sad mogu da odmorim. Ali ako se takmičimo sami sa sobom, onda ćemo sebi da obezbedimo jedan kontinuiran, jedan celoživotni rast,
jedan celoživotni rast koji je onako jako blagodetan i za osjećaj ispunjenosti i za osjećaj sreće. Ja bih ovdje još nešto spomenuo, znači evo kad kažemo uspjeh, oko filozofski gledano možemo diskutovati oko toga šta je tačno uspjeh, ali ako kažemo uspjeh, često se tu može i ego umešati, znači da ego sad tu meri premerava pa da kažu ja sam uspješan, ja sam baja, ja sam jači od svih, ja sam najbolji od svih itd. Ali evo ja bih rekao da smo mi najuspješniji onda kada se ego meša nula. Odnosno kad nema ega uopšte. Najuspješniji smo onda kada uđemo u stanje flowa. Kad uđemo u stanje flowa, to je stanje u principu kada onako imamo kristalno jasnu sliku ispred sebe šta tačno želim. Znači imam kristalno jasan cilj ispred sebe. Imamo percepciju, znači percepiramo šta je u okruženju. Evo, dodao bi ovdje da imamo ideju apsolutnog pripadanja cilja. Znači, cilj mi već pripada, cilj je već moj. Imam doživljaj kao da sam ga već ostvario. Znači, imam kristalno jasan cilj ispred sebe, imam doživljaj kao da sam ga već ostvario, imam percepciju, znači percepciju svega oko sebe i imam akciju. Evo, u stanju flowa nemamo uverenja. Znači, ne vjerujem ništa, ne vjerujem ni da mogu, ne vjerujem ni da ne mogu, ne vjerujem ni da moguće ni da ne moguće, ništa ne vjerujem. Znači, nemam uverenje, znači to mi je ukinuto, nego imam samo kristalno jasnu sliku cilja, imam ideju da mi to pripada, kao da sam već ostvario cilj, kao da je već moj. Imam percepciju, imam akciju. Evo, ovo je stanje flowa. Kad smo u ovom stanju flowa, ovdje nam je performans najjači. Znači ovdje bukvalno imamo performans onako koji onako metaforički možemo reći kao da hodamo po vodi. Znači ostvarujemo neke sulude rezultate koje onako iznenade i nas i druge. I ovdje ego mora da bude nula. Znači onog momenta kada se ego pojavi, kad kažemo sebe, vidi šta sam ja ovo radio, tog momenta smo izašli iz flowa. Znači više nismo flow sigurno. Znači, evo ovo stanje flowa nam je onako stanje vrhunskog performansa i ako možemo da budemo što češće ili idealno non stop, mada je ono gravitira ka nemoguće biti non stop u stanju flowa, ali što češće biti u stanju flowa, onda omogućava da mi damo maksimum od sebe. Mi kada smo dali maksimum od sebe, onda je to. Onda definitivno idemo ka uspjehu. Tako da evo, ovo stanje flowa nam je onako jedan dobar recept. Evo ja bih vam sad ispričao jednu moju kontra pričicu, kako se zove, sa egom i flowom. Ja sam evo, neko vrijeme sam igrao amaterski fudbal sa mojim prijateljima iz sveta financija. Evo mi smo neki, otprilike 7-8 godina smo, svaki utorak od 6 sati termin, mi smo igrali fudbal. I evo, u nekom momentu mene onako krenuo taj fudbal, bio sam golgeter i često sam davao podosta golova. Evo jedan moj moment, kreće utakmica, igramo 2 minuta. U ta 2 minuta sam ja dao 2 gola. Ja u tom momentu pomislim, jao čoveče, ako sam za 2 minuta dao 2 gola, koliko li ću do kraja utakmice? Šta mislite koliko sam golova dao do kraja utakmice? Evo, posle ove misli, ni jedan više. Znači, evo, ovo je situacija gdje se ego meša, gdje ego kaže, sad si ti faca, ima li ko jači i tako dalje. Znači, ego kad se umeša, tog momenta performans ide dole, performansa nema. Tako da, evo, jako nam je dobro da budemo u flowu, bez ega, postavimo kristalno jasan ogroman cilj, imamo ideju da nam pripada taj cilj, znači, ja znam da je to moj cilj, imamo jaku percepciju i idemo masivna akcija ako je ogroman cilj ispred nas. I evo ovo je recept pri kome garant, znači garant ostvarujete ogromne rezultate. Ako ostvarujete ogromne rezultate, to možemo nazvati uspjehom, zar ne? Znate, ako imate još neka pitanja u vezi uspjeha, ja ću vam rado odgovoriti u nekom od sljedećih videa. Ako vam se sviđa ovo što pričamo ovdje, mi radimo treninge na kojima učimo, izučavamo, da kažem, duboko i suštinski sve ove teme, na kojima se bavimo time kako da svako od nas ovo implementira u sebe i živi u svom svakodnevnom životu. Tako da,
Ako vam se ovo dopada, možete doći kod nas na treninge pa da sve ovo naučite. Ili ako hoćete sesije jedan na jedan gde možete raditi sa mnom ili sa nekim od mojih kolega, gde možemo raditi coaching jedan na jedan, gde možemo opet posložiti u vašem umu sve ono što je potrebno posložiti, kako biste vi takođe imali rezultate koje želite za sebe. Evo, toliko za danas od mene. Moje ime je Zoran Drobnjak, NLP Training Akademija. Ako hoćete još materijala da dobijete od nas, možete da pogledate na Facebook strani Komunikacione veštine ili na YouTube kanalu Zoran Drobnjak.